Dušan Radović, kapetan John Peoplefox, odlomci iz radiodrame. Lepojke iz Havane, sve stoje sa strane, sa strane. Pitaju kapetane, kako se zove vaš brod? A kapetan im rukom mane, tim lepojkama iz Havane. Stoje tako sa strane, sa strane. Osmeta! Osmeta, to je Posle jedne tuče u Liverpoolskoj luci, gusarski kapetan John Peoplefox, zvani Zvono, bio je penzionisan. Određena mu je bedna penzija i nešto invalidskog dodatka za 72 rane dobijene u gusarskim bitkama. Zastave i oružje odneti su u muzej, a hrabra posada iskrcana na kopno i poslata da se usavršava u različitim zanatima. Međunarodni gusarski savez, u znak protesta protiv ove podmukle igre, prestao je da napada engleske trgovačke brodove, koji su se posle toga toliko namnožili da su bili sve češći sudari, i to na otvorenom moru. Kad se međutim u Kineskom moru pojavilo sedmoglavo čudovište i počelo kao čale da potapa engleske, i ne samo engleske lađe, i kad niko od tadašnjih mezimaca nije imao hrabrosti da pođe i da čudovište likvidira, dakle, kad je sve bilo tako kao što sam vam rekla, javi se naš gusarski kapetan, divna figura, zvani Zvono, i reče: vratite mi jedrenjak, vratite mi mojih 70 gusara, vratite mi zastave i oružje i neka me pojede morski pas, ako se ne vratim sa svih 7 glava tog čudovišta. Vlada je, razume se, pristala odmah i jedino se uprava muzeja dugo protivila, tvrdeći da su gusari odvratni, da će upropastiti i zastave i oružje. Stvar je ipak nekako uređena i kapetan je dobio sve što je tražio, uz obećanje da će paziti na zastave i da će gusari redovno čistiti svoje sekire, naročito posle borbi prsa u prsa, po kojima je naš junak bio poznat i omiljen. Tu tek, u stvari, počinje naša priča. Lepojke iz Havane, sve svoje sa strane, sa strane. Pitaju kapetane, kako se zove vaš brod? Pesma koju slušate ori se na tom divnom gusarskom brodu. Pevaju je i najslavniji gusari sveta, a sluša John Peoplefox, gusar sa 72 rane, koga su sramno hteli da penzionišu i smire bednom penzijom. Pravac, Kinesko more. Dosta! Sinovi, sami smo, samo nebo i more. Pitam vas, kako vam zastave ovoga broda, da li ste ikada u svom psećem životu sreli čudovište sa 7 glava? Nikada, kapetane. A pitam vas, tako vam mora, da li biste hteli da ga vidite? Pa svakako, kapetane, svakako. Dobro, pevajte dalje. Sinovi, tako vam istoka i zapada, znate li kako se treba boriti protiv sedmoglavog čudovišta? Snagom, kapetane. A pitam ja vas, ubojice i probisveti, imamo li mi snage? Imamo, kapetane. A šta nam još treba? Vetar. Vetar imamo, stomu gromova. Puške.
I puške imamo strašljivče. Hajde, momci! Šta nam još treba? Pa pameti. Šta reče? Kažem, možda nam treba nešto malo pameti. Tačno. Dobro, pa pitam ja vas. Čujete, slušajte dobro. Imamo li mi gusari pameti? No, Arčibalde. Ne znam, kapetane, ne znam. Konovale! Nisam primetio, oče naš. Kornjač, odgovaraj! Imamo li pamet ili ne? Ja sam bednik, šta ja znam? Nekada kad sam bio u osnovnoj školi, izvinite, mislim da sam imao nešto tako, ali sada tako bi treba, ne verujem. Prema tome, ako mi gusari nemamo pameti, a verovatno da je i nemamo, kako ćemo savladati to čudovište sa sedam glava? Pitam vas kako? Kapetane, vi ste naš otac. Pustite me protiv 50 turaka. Samog. Samo sablja. Ali što se tiče ovoga što tražite od nas, bednih gusara, ipak, možda, kapetane, mislim... Čuti kad razmišljam. Čutite, kapetan je stvarno razmišljao, a more je udaralo ob bokove jedrenjaka, dok se vetar nosio sa crnim oblacima. Prošla su dva dana kapetanovih razmišljanja. Dva dana puna jezive tišine i sumnje. Trećeg dana kapetan je izišao iz svoje kabine u plavoj košulji, koja je uvek obećavala da će se stvari dobro završiti. Sinovi! Sinovi, ako nemamo pameti, kao što je po svoj prilici nemamo, to ne znači tako mi sunca da je nećemo steći. Kako je, kapetan? Predlažem, služajte, ne predlažem, nego naređujem da cela posada od danas, pa za još 21 dan, rešava ukrštene reči. To je zaista bila sjajna ideja. Gusari su se naglo počeli usavršavati u svim naukama, tako da je kapetan pun vere gonio jedrenjak prema Kineskom moru. Opet se čula harmonika i opet se orila pesma među ovim, tako reći, prostim ljudima. Ali zla kob ovog jedrenjaka nije mirovala. 27. dana plovidbe dežurni stražar sa pramca zatraži prijem kod kapetana. Ovaj mu to ne uskrati. Kapetane, ova flaša izvučena je noćas iz mora. Puno ili prazna? Kapetanje, u njoj je neka poruka... Joj, opet sam se napio ribljeg zejtina. Dobro, otvori flašu i pročitaj. Sve šta piše, evo. Proklet neka je onaj čas kada sam napustio svoj mirni gusarski poziv i posao protiv sedmoglavog čudovišta. Čitaj dalje. Dobro, kapetane. Evo šta kažeš dalje.
zašto moram da umrem u najlepšim godinama? Stani. Idi, pogledaj da neko ne prisluškuje na vratima. Aj! Šta je, prisluškujete, a? Ništa. Prolazili ste. A, galebići, da se slučajno niste uplašili. Možda biste ipak hteli da čujete. Izvinite, pa kad smo već tu. Dobro, hajde čitaj dalje. Evo šta piše dalje. Sudovište je progutalo do sada 200 mornara. Čitaj dalje! Dalje piše. Zašto moram da umrem u najlepšim godinama? Dosta! Dosta! Izvinite da čujemo, kapetane, do kraja. Rekao sam dosta. Daj mi pismo. Zašto moram da umrem? Nećemo se valjda zabavljati glupostima koje pišu pijani gusari. Popio čovek sve iz flaše, pa onda se ode piše pismo. Ako dozvoljavate, kapetane, još 2-3 reči. Sad je najzanimljivije. Molim, izvolite, pročitat ćemo. Pa šta? Evo ja ću pročitati. Pa šta? Šta tu može da bude zanimljivo? Šta je tu strašno? Evo slušajte. Potopilo nam je brod. Svi moji drugovi su već na onom svetu. Sada sam ja na redu. Zbogom, mila moja majčice. Eto, šta tu ima? Zbogom, mila moja majko. Baš je zgodno. Kapetane, još malo, kapetane, može li još malo? Još malo, molim. To čudovište je najstrašnije na svetu. Pa šta onda? Evo ono već dolazi po mene. Ovaj, baš je smešno, čekaj dalje. Došao je moj poslednji čas. Užasno, kapetane. Šta je užasno? Dobro, šta je tu užasno? Napolje! Napolje, strašnivci, napolje! Napolje! Stvarno, nije zgodno. Nije uopšte zgodno. Jaoj. Kapetan se, razume se, nije uplašio jezive sudbine ovog nesrećnika, jer se on, tako nam svega na svetu, ničeg u životu nije plašio. On je u ovom trenutku morao da misli samo na to kako će posada podneti ovo zaista teško iskušenje. Njegovo strahovanje pokazalo se kao sasvim opravdano, jer je na jedrenjaku došlo do pometnje. Gusari su bili savladani strahotama iz pisma. Čudovište ga je pojelo. Znam, pojelo ga je. Pa li je valjda pisao iz utrobe? Ja, poznajem ja njega. To je Jack iz Zedelanda. E, po čemu ga poznaješ? Da li je po rukopisu? Nije po rukopisu. Ja sam nepismen. Poznajem ga po flaši. Po flaši? Jeste, samo je on pio takva pića. Ko kaže da ono neće i nas pojesti? Smazat će nas kao, izvinite, biftek. Ja sam čuo da ono ima više od 7 glava. Više? Samo niko nije stigao da ih prebroji, jer bi odmah bio pojeden. Mila moja majčice, što me više nisi tukla da ne odem na, izvinite, more. Ja se bojim. Ja se užasno bojim.
Izvinite, ja se užasno bojim. Iste noći pokušao da pobegne krmarev pomoćnik, a jedna grupa gusara predlagala je da se pramac broda okrene prema Engleskoj i da se okanu ove pustolovine. No, John Peoplefox, zvani Zvono, ne bi bio John Peoplefox kad ne bi umeo u svakoj prilici da nađe najbolje rešenje. Sinovi, vi ste mi se uplašili. Kukavice, je li vas mnogo strah? Bednici! Imate li jezike? Tomu Gromova, ja izgleda nisam znao s kim polazim na ovaj put. Tako je, nisam znao. Ali će biti dobro. Tako mi oluje da vidite ko je John Peoplefox. Gledajte! Ne! Kapetane! Užasno! U tom trenutku ovaj divni čovjek preskoči ogradu jedrenjaka i voda pljusnu. Posada polete, ali kapetana više nije bilo na vodi. Bedni strašljivci zanemeli su od stida i straha i to je tako trajalo 12 minuta. Kapetan se nije pojavljivo iz vode. I kad su svi mislili da je kraj, i kad je verni sekira poleteo ka slagalištima baruta da digne ovo smrdljivo korito u vazduh, kad mu već nema najlepšeg i najsmelijeg, u tom teškom, dugom, jezivom trenutku ispliva hrabri kapetan iz vode noseći u zubima ženku, ajkule tešku 40 funti i u svakoj ruci još po 7 malih ajkulica. To je bio podvig, podvig dovoljan da potpuno povrati veru pokolebane posade. To je bio podvig koji je izazvao potoke suza kod ovih hrabrih, surovih ljudi. Oni padaše na kolena i zakleše se najhrabrijem od najhrabrijih da će ga slediti do smrti. Petar dunu još snažnije i vitki jedrenjak još hitrije polete prema Kineskom moru. Četvrtog dana puta, pred samim Kineskim morem, koje se žutelo u daljini ili je samo tako izgledalo, dočeka ih u Rudolfovom moreuzu neobičan mali čamac sa još čudnijom posadom. Hteli su na brod. Kapetan naredi da ih prime. Bilo ih je sedmorica. Brzo se uspuzaše uz konopce koji su im bili bačeni. Šta je, junaci, šta je? Šta govori ovaj čovjek? Kapetane, ako dozvoljavate, to je malo pleme brzogovorećih ljudi. Zato oni brzo govore, još jednom sam ih sreo na ovom istom mjestu. Pa dobro, šta hoće? Evo, sad ću da ih pitam. Kaže da se raduje što smo došli, ali ne veruje da ćemo moći da savladamo čudovište. Čega se plaše stojim brzih jezika? Kaže, opasno je. Kaže, kapetane, čudovište je do sada potopilo 16 brodova, mi smo tako reći 17. Gospodja vola, to smo i mi znali.
Pitaj ti njih, imaju li šta pametnije da nam kažu. Izvinite, što kaže Kornjača iz Unka. Ne, ovako kaže. Kaže, da odemo u pećinu čarobnog eha. Ona, kažu, nije neka obična pećina, već vi postavite jedno pitanje, a ona vam odgovara. Kažu, mogli bismo da je pitamo za čudovište. Vrlo dobro, vrlo dobro. Zahvali im se i reci da spreme veliku gozbu, jer ćemo se uskoro vratiti. I zamoli ih da tom prilikom malo sporije, brate, govore. To je bio još jedan korak bliže opasnosti. Međutim, među posadom nije više bilo nikakvog kolebanja. Jedrenjak se ukotvi kod crvene stene i kapetan sa nekoliko najhrabrijih momaka pronađe pećinu brzo i lako, kako je samo on to umeo. Jesmo li tu? Tu smo, valjda. Čuješ li me, pećino? Čujem, šta se dereš? Derem, došao ti je kapetan John Pippifox, zvani Zvon. Čula si valjda za njega? Čula sam, ti si brica, jel da? Peštice ne izazivaj! Zasuću ti ovu kuburu u drevo. Ne, kapetane, ne. Moramo se savladati. Ona zna. Zar hoćete da nas opet vrate u penziju? Dobro. Došao sam da mi kažeš kako da savladamo sedmoglavo čudovište. Zar te nije strah? Šta se to tebe tiče? Odgovaraj na pitanje. Slušaj, glupi gusare. Kladi se sa tim čudovištem, da si pametni i dobit ćeš opkladu. Ono je još gluplje od tebe. Kako da se kladi? Evo ovako, slušaj. Postavi mu nekoliko pitanja i kladi se sa njim da neće umeti da ti odgovori. A ušta da se kladi? Pa u tu tvoju gusarsku glavu. Ako ono pogodi, ti mu za opkladu daješ glavu. Da. Ako ne pogodi, ti njemu i seci za svaku pogrešku po jednu glavu. Dobro, pa sad kaži, kakva pitanja da mu postavim? Pa, neka zgodna pitanja. A kakva su to zgodna pitanja? Pa da budu više teška nego laka. Slušaj, glupačo, ne izazivaj! Jer ako te ja sada spetam... Ne, kapetane, mislite na budućnost svoje dece. Kakve dece, kengure? Otkud meni dece? Izvinite, hteo sam samo malo da je smilosti. Veštice, imala si sreću. Reci sad, kakva pitanja da vam postane? Više teška nego laka. I šta još? Ništa više, stiše. E, možda bi već bio kraj ove naše priče da ova podla pećina nije napravila grubu šalu sa našim junacima. Ostaviti ljude sa pola objašnjenja, pa to zaista mogu samo pećine kamena srca. Momci su se vratili na jedrenjak, ali bez pesme i sa mnogo novih briga. Pitanja. Kakva pitanja da mu postavimo? Pa da, kad ono ima sedam glava.
kapetane, izvinite, vi možete reći da sam ja prost gusar, ali kada bi mene neko pitao, stobu flaša, reci kornjačo, zašto galeb može da pojede ribu, a riba galeba ne može. Ja tako bi vesla, izvinite, ne bih umeo da odgovorim. To je glupo pitanje, nisi ti čudovište. Da ga pitamo, gde je kornjača izgubio tur od svojih pantalona? Ne. Mogli bismo da ga pitamo, recimo, koliko piva može da stane u tu tvoju, izvinite, mešinu? Prestanite sa glupostima! Šta će to čudovište da misli o nama? Dva dana su protekla u nagađanju bez uspeha. Niko nije umeo da kaže kako treba prevariti čudovište koje nema samo jednu glupu gusarsku glavu, već sedam ko zna kakvih glava. Trebalo je izmisliti pitanje. Kapetane, ja mislim, mogli bismo da vežbamo. Kako da vežbamo? Pa ovako, na primjer, da neko od nas bude kao čudovište. Da. Kornjača ili neko drugi, jel te? I šta onda? Onda recimo da mu postavljamo neka pitanja, a onda odgovara. Može. Tako mi gusarske slave, dobro si se setio. Kornjačo! Izvolite, kapetane. Postavljam te za čudovište. Tako. Imaš da zamisliš da imaš sedam glava i da si glup kao čudovište. To tebi neće biti teško. Ja imam u tebe poverenja. Kapetane, izvinite, ja ne mogu ništa da vam odreknem. Vi ste naš otac, izvinite, ali za ne bi mogao sekira, recimo. On je glupi i od mene i od čudovišta. Dosta! Ti si nezahvalan. Stani ovdje i odgovaraj na pitanja. I dobro promisli šta ćeš da kažeš. Baš ćemo sada čuvjeti. Sekiro, postavi prvo pitanje. Kad vi kažete, kapetane, slušaj ti, đubre sedmoglavo, jel čuješ ti gušteru jedan? Dosta! Tu je kapetan za koga bi se stvarno moglo reći da je uzdržljiv i plemenit. Tu je on neozbiljnom prostaku dunuo takav šamar svojom levicom da se ovaj začas našao u rukama okupljenih gusara. Nemoj biti nepristojan. Hajde sad počini. Je li s početka? Ne, od šamara. Jel može, kapetane? Može. Ovako, kaži ti meni, jel koliko je to, ovako, na jednom mestu tri smokve i na drugom mestu tri smokve? Neću. To je račun, to nije... Ako je račun? Imaš da odgovoriš. Ti si sad čudovište. Pa šta ja znam? Hajde polako. Zamisli. Ovde tri smokve i tamo vizavi tri smokve. To je... Sedam. Pa sedam sigurno. Šta se misliš? Dosta, idemo dalje. Kaži ti meni, ovako, gde je galebu desno krilo? Galebu... Zgodno pitanje. Galebu desno krilo. Jest. Desno krilo, izvinite, s desne strane. Tačno je, tako mi sekire. Pa kaži ti meni, ko je najlepši gusar na svetu? Kapetan John People Fox zvani, izvinite, svoj. Ah, ti, ovo ti je stvarno bilo zgodno. Čekaj, ja jedno pitanje, molim te, čekaj ja jedno pitanje. Zamisli ovako, momci,
Zamislimo ovako. Zamislite sada ovako. Da čujemo! Da čujemo kapetane! Znate šta, momci, da se dogovorimo. Bolje da to pitanje odmah čuje sedmoglavi. To je takvo pitanje. Tako sam se setio! Gde si sada? Gde si sada? Pa sigurno sada? Gde je sada? Gde si čudovište? Šta je? Šta je, kornjačo? Momci! Stanite, momci! Ja! Neočekivano. Kad se baš ne bi moglo reći za naše gusare da su bili spremni, izroni iz mora pred pramac broda ogromno sedmoglavo čudovište. Ne. Takvo čudo još niko ne vidi na svetu. Sedam glava ljuto je siktalo sa sedam vratova, plazići se halapljivo. Gusari, neka vam je sad vaš veliki kapetan na pomoći. Šta tražiš ovde, pacove? Došao sam da vidim šta ima u tih tvojih sedam glava gušteru pijani. Ima u svakoj sedam puta više nego u tvojoj. Kladim se da nema. Kladim se da ima. Kladim se u svoju gusarsku glavu da nema. Kladim se u svojih sedam glava da ima. Dobro, sedmoglavi, ako pristaješ da ti izmerim pamet. Postavit ću ti pitanja. Ako ne odgovoriš tačno, ode ti svih sedam glava. A ako odgovorim... Evo ti ove moje gusarske glave. Ajde, pitaj. Reci ti meni ovako. Reci mi. Šta je najlepše na svetu? Ne zna, kapetane, ne zna. Čekaj. Izvidite, secite u glavu. Znaš ili ne znaš? Znam. Najlepša na svetu je... Ne! Znaš ili ne znaš? Ne znam. Daj onda jednu glavu! Najlepša na svetu je... Gusarska zastava! Imam još šest glava, a ti samo jednu. Postavi drugo pitanje. A sad mi reci, šta je najjače na svetu? Najjače na svetu je slon. Šta reče? Slon je najjači na svetu. To ti je neko rekao? Niko nije rekao. Daj glavu. Čekaj malo. Daj glavu. Greška, gušteru! Pogrešio si! Od jednog slona jača su dva slona! Bravo! Daj još jednu glavu! Pitaj još nešto. Ja imam još pet glava, a ti samo jednu. Evo još nešto, gušteru pijani. Reci mi, šta je najslađe na svetu? Najslađe na svetu je bundevino seme. Kapetana je ovolika glupost čudovišta već nervirala. Iako se nešto nije osjećao dobro, zamahnu sabljom i poseče još onih 5-6 glava koje su nemoćno siktale sa tankih vratova. Tako se, eto, završio posljednji podvig hrabrog gusara Johna Pipplefoxa zvanog Zvon. Kad se vratio u domovinu, načelnik admiraliteta ponudio mu je svoju ćerku za ženu, veliku jahtu od japanskog drveta i orden zlatnog mača, koji je dotada nosio samo jedan puk jurišne konjice. Kapetan, dirnut ovom pažnjom, zahvali se na velikoj svečanosti u Londonu, primi odlikovanje, a
Mladoj dami se izvini zbog svog niskog porekla i nedovoljnog obrazovanja. Ne oženi se, dakle, već ukrca hrabru posadu na jahtu od japanskog drveta i krete na put. Sunčali su se, pecali ribe, a kad bi pljusnula kiša, povlačili bi se u salone i rešavali ukrštene reči. Nemojte iz kabane, sve stoje sa strane, sa strane, i daju kapetane, kako se zove vaš brod. O kapetan im rukom mane, im lepoj kabak iz kabane, to stoje tako sa strane, sa strane, osveta to je moj brod. Kako zamišljaš kapetana Johna Piplefoxa? Zašto nosi nadimak zvona? Gusarska družina je ponovo na okupu. Kako razumeš njihovu spremnost da se otisnu na more u susret sedmoglavom čudovištu? U ovom delu pećina može da govori. Kako tumačiš njenu moć govora? Koja je kapetanova osobina istaknuta u ovoj sceni? Što misliš o kapetanovoj pobedi? Koji njegov postupak izražava želju za slobodnim, nesputanim životom? Pored ovih, u našem literarnom kutku pronaći ćeš još pitanja. Pažljivo ih pročitaj, odgovori na njih, a potom svoje odgovore pošalji na našu e-mail adresu. Radiodrama. Radiodrama je dramski tekst pisan da bi se emitovao na radiju, to jest da bi se slušao. Posebnim izborom reči i zvučnim efektima, kod slušalaca se podstiče vizuelni doživljaj likova, mesto radnje i scenskog zbivanja. Humor. Humor, odnosno duhovitost, je sposobnost da se izazove smeh, da zabavi. Vedro raspoloženje mogu da izazovu komične situacije ili postupci i osobine ljudi, čije se mane prikazuju blagonaklono, bez zlobe i osude. Nastaje iz nesklada između želja i mogućnosti likova, njihovih reči i ponašanja. Dušan Radović, pesnik, pripovedač, pisac drama, scenarija, aforizama, rođen u Nišu. Bio je urednik časopisa Poletarac, programa za decu na radiju, TV serije Na slovo na slovo i čuvene radio emisije Beograde Dobro jutro. Poznatije zbirke pesama su Poštovana deco, Smešne reči, Pričam ti priču, potom poema Vukova Azbuka, poezija i proza za decu, četiri knjige, Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak. Jedno pozorište za decu i mlade u Beogradu nosi njegovo ime. Sa vrha Beograđanke se svako jutro u 7.15 distribuirala Beograđanima dnevna doza Duška Radovića u zvuke melodije u ranu zoru, zoru kad svane dan. Beograđani su ga godinama uzimali, okupljeni po kuhinjama oko tranzistora na baterije ili nove modele kasetofona kupljenih kod Poljaka na Bajlonijevoj iliti Bajlonovoj pijaci. Svakog jutra, svakog radnog dana, razgovor se prekidao kad se iz zvučnika začuo Duško Radović. Samo je džezvama za kafu i eventualno nadrndanim peračicama sudova bilo dozvoljeno ili nije moglo biti zabranjeno da narušavaju tu svečanu atmosferu kada Duško govori novi aforizam. Provežbaj naučeno. Odredi književni rod i vrstu ovog odlomka. Dakle, tačni odgovori su: književni rod je drama, književna vrsta radiodrama. Tema ovog odlomka jeste
mi ćemo predložiti naš odgovor, a ti svoj odgovor pošalji na našu e-mail adresu. Tema ovog odlomka jeste borba kapetana Johna Piplefoxa sa sedmoglavim čudovištem. Navedi glavne junake ovog odlomka. To su kapetan John Piplefox i sedmoglavo čudovište. Aforizmi su kratke, sažete, duhovito izrečene misli o životu, svetu, ljudima. Dugo se pamte. Termin je postao poznat po zbirci kratkih medicinskih saveta koje je sastavio grčki lekar Hipokrat pod nazivom Aforizmi. Pred tobom su aforizmi Duška Radovića o prijateljstvu. Imati prijatelje, to znači pristati na to da ima lepših, pametnijih i boljih od vas. Ko to ne može da prihvati, nema prijatelja. Potom izbor aforizam Duška Radovića o sreći. Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite. Možda ste već srećni. Sreća je mala, obična i neupadljiva i mnogi ne umeju da je vide. Potom o znanju. Za razliku od doktora nauka, seljaci imaju više znanja nego stručne spreme. Bogatstvo. Naše malo može biti mnogo za one koji nemaju ni malo. I o roditeljima. Ima velike sirotinje među našom decom, kojoj, sem para, roditelji i ništa nisu mogli dati. Zaviri u kutak za radoznale. Tamo te čekaju linkovi koji će te odvesti do novih svetova i saznanja.